Koliko ste medijski pismeni? Kada bi bilo koga od nas neko to pitao, verovatno bi i profesionalci zastali da razmisle. A stvar je vrlo prosta. Koliko se i kako informišete? Da li vam je uopšte stalo do informisanja? Ako ste uz pregled dana, to već dosta govori, ali nisu svi u prilici da gledaju program koji slobodni ljudi prave za slobodne ljude. Oni koji imaju kontrolu nad većinom medija to i te kako koriste. Jasmina Dobrilović o informacijama i onome oko njih. Televizija je i dalje neprikosnovena u Srbiji kada je reč o informisanju građana, a tu su i internet portali. U jeku iščekivanja odluke koje će televizija dobiti nacionalne frekvencije, pitali smo građane kako se i gde informišu i da li veruju medijima. Me zanima nešto oko vesti, oko Čačka, Ozon Press, Nova, ARS, B92, zavisi sve što iskoči. Kupujete li uopšte štampu kada ste poslednji put nešto? Ne, novine nikako. Pogledam jednom dnevno titulu ispod nekih vesti i to je to. I ono što dođe do mene od prijatelja, poznanika ili čujem sticajem okolnosti. Najviše iskreno preko telefona, preko ovde ovih portala informišu se razne televizije, razne vesti i onda sklopim neku istinu, moju, između redova. Izbegavam informacije, znači ili si dezinformisan ili nisi informisan. Radije ću budem neinformisan nego dezinformisan. Znači ne verujete medijima? Ne. Informaciju dolazim uglavnom preko televizije i preko interneta. Uglavnom tako. Čak 70% građana smatra da u medijima ima previše negativnih sadržaja. Pokazalo je najnovije istraživanje, ali i da građani ne veruju medijima. Znači, građani nikome ne veruju, ni jednom mediju. Veruju kada pominju tipove medija, veruju u nekoj meri portalima, u nekoj meri televiziji, ali najviše se informišu u krugu porodice i prijatelja, preko 70% njih. Iako kažu da umeju da prepoznaju lažne vesti i medije koji ih plasiraju, upravo uporno te medije i prate. Tako da je medijska situacija u najmanju ruku čudna, objašnjava Soković. Građani sve manje veruju televiziji. Interesovanje za Facebookom opada jer dolazi do smene generacija, a istovremeno raste poseta Instagramu, TikToku i YouTubeu. Neka druga istraživanja pokazuju da su građanima teme koje su im bitne drugačije od onih kojima se tradicionalni mediji bave. Od petog mesta na gore. Na petom mestu je moda, pa zatim imamo zabavu, pa zatim lepotu i zdravlje, da tako kažemo. Na drugom mestu je COVID, a na prvom sport. I istraživanje za istraživanjem pokazuje da naši građani hoće da gledaju sportski sadržaj. Posebno je problematično i to što osim podataka da je skoro trećina stanovništva fundamentalno nepismena, nema boljitka ni na polju medijske pismenosti. Koliko smo medijski nepismeni, kao što jesmo, i taj indeks opada iz godine u godinu, što je dosta depresivan moment, mi zaista onda puštamo neke medije koji manipulišu pojedincem da potpuno boje našu percepciju i naše ponašanje i naše emocije i naše stavove. I mi postavimo laka meta za manipulaciju. Najgora je situacija u malim sredinama. Lokalno novinarstvo je uništeno do temelja, zapravo onaj mali broj medija koji postoje u tim malim gradićima, opštinama, su ili pod kontrolom vlasti, ili njihovi kapaciteti nisu toliko dovoljni da pruže određeni broj informacija koje zahtevaju građani. Tako da, generalno gledano, danas situacija u lokalnim sredinama je mnogo gora nego 90-ih. Moramo da imamo osvešćeno, obrazovano, informisano građanstvo koje zna da promišlja, logički zaključuje i kritički posmatra da bismo bili zemlja o kakvoj ja maštam. U digitalnom dobu, sve većem broju televizija, portala, društvenih mreža, teško je i građanima da, ako i žele da budu informisani, pronađu odgovarajući sadržaj. Slučajnost ili namera da na ovako malom tržištu imamo medijsku džunglu. Ova medijska situacija nije plod slučajnosti. Ona je godinama građena i vešto smišljena. Dakle, mi sa jedne strane imamo nacionalnom nivou takvu situaciju u kojoj dominiraju mediji sa provladinom orijentacijom
i imamo potpuno uništeno lokalno informisanje gde takođe opstaju samo oni mediji koji dobijaju sredstva na konkursima za sufinansiranje medijskih sadržaja. Dok su ostali davno nestali ili jedva preživljavaju. Radio kao medij skoro da je prestao da postoji, to jest pretvorio se u beskrajni niz muzike i reklama, a nekada je bio izuzetno važan kao vid informisanja u celoj zemlji. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.